sin ne živi ovde. On živi u Americi, ali tako? Ne, u Beogradu. A u Beogradu si trenutno, inače putuješ po svetu. Da, imao sam. I kad se vratiš i kad odeš u Beograd, ti si ponosan na ovo, jer pričaš drugovima, jer mogu da te razumeju? Pričam i uopšte se ne stidim da pričam, da ubacim po koju reč našeg lokalnog govora. I svima kažem da bih mnogo radije živeo u Pirotu nego u nekom većem gradu, jer ovaj grad nudi mnogo veći kvalitet života. Sve je blizu, lepa šetališta, planina, priroda, svež vazduh. Kotlina predivna, reka. Sve je tu na jednom mestu, nije potrebno trošiti puno energije da bi se do svega toga došlo, da bi sve to bilo dostupno. I mislim da imamo eto jednu oazu ovde. Vaš otac je poznati Piroćanac i kada on to kaže, to ima svoju težinu. Ali očigledno, mislim da mi Piroćanci u proseku nismo shvatili svo bogatstvo ovog grada koji nudi svima nama svakodnevno. I dobro je da bar makar poznati, afirmisani Piroćanci ovako razmišljaju. Da, imam i ja taj utisak da mnogi, nažalost, još uvek nisu potpuno shvatili koje mogućnosti nam daje evo, život pogledajte, u gradu. Evo, mladi ljudi, pogledajte šta je s ove strane sam. Tako je, tako je. Zatvoreni bazen, spa centar u njemu, sve je to dostupno na 10 minuta pešaka iz bilo kog dela grada. Tako da, zaista imamo nešto na što treba da budemo ponosni. Hvala vam lepo, Vojci. Želim vam da se lepo prošetate. Onda vas čeka, naravno, Božićni ručak. Tako je. Da, srećan praznik. Hvala, takođe, prijetno.